Завтра вас приедем. Я сам прямо добил имя. Сад ću да вам демонстрирам и да вам кажем како су се мой тата и моя мама правили мене у њега. Прво тата се дао овде, тамо мама. Мало су се љубили, уфатали, онда су изашли. Мама прешла тамо, на она друга врата, и доле овако се дала. A onda moj tata otvorio, ubaleo glače i ofatio je ovako, tu, i ona je ovako radio.